Evo nas na kraju meseca, što znači da ćemo pričati o nekim stripima koje sam pročitao u oktobru. Moram priznati da sam se malo više fokusirao na horor, ali sam pročitao neke stripove koje nemaju veze sa tim. Sem par naslova, većina mi se stvarno svidela, tako da mislim da ćete ovde pronaći nešto što bi i vama moglo biti interesantno. Prvi strip o kojem ćemo pričati je Mav, koji nam dolazi od Jude Ellison Doyle i Kaplana, koji je radio na crtežu, koji je bio jako dobar. U svakom slučaju, poprilično me iznenadio ovaj strip, mislio sam da neće biti za mene, pogotovo posle početka, kada sam vidio čemu se radi, ali stvarno poprilično se svideo, tako da sam veoma srećan da mogu da pričam o njemu ovde u ovom videu. Ovde pratimo dve sestre, u stvari fokusiramo se na Marion, koja je jedna od sestara, ali na početku vidimo nju i njenu sestru kako odlaze ka toj nekoj zajednici žena, gde je muškarcima zabranjen pristup, jednostavno niko ne može da se približi tom njihovom, da kažem, svetom delu, i one tamo idu zbog tog nekog, da budu jače, da budu sigurni u sebe, da mogu da se izbore sa tom svakodnevnicom i da pređu preko nekih užasnih stvari, ako su imali take stvari u prošlosti, da pronađu svoje ja. Ono što je odmah dobro, što Marion to shvata veoma neozbiljno, boli kurac, zato jednostavno smatra to kao nekim kultom, pranjem novca, jednostavno ljudi su pronašli neku ženu, pogotovo nešto možete vidjeti, te guruje u današnje vreme svuda na socijalnim mrežama, i ona to shvata isto tako, i u stvari oni kad dođu do tog mesta, ona veoma brzo odjevava odatle i odlazi u obližnji kafić da popije neko piće. Ona je u stvari bila silovana i bila je osuđena i od strane društva i od strane sistema. Pravda nije bila na njenoj strani, i ti ljudi koji su načinili to zlo su se šetali slobodno, dok su nju ljudi gledali popreko i mislili da je ona kriva za nešto, što je apsolutno surova istina današnjice takođe, pogotovo kad se radi o tim nekim stvarima. Tako da je to bilo onako zanimljivo, ali sam prvo mislio, dobro, znam da ovo ide, znam kako će ovo da se završi, možda mi se ovaj rad neće svidjeti. Ono što je dobro, što u stvari ovo nije dobro, ali njoj se posle tog upijanja dešava opet ta ista stvar. Nažalost, ona opet biva napadnuta, silovana, zlostavljena, i u tom trenutku nešto počinje da gori u njoj i ona se pretvara u to neko čudovište. Što onda donosi čitav ovoj priči tu neki fantazijski horror element koji se meni stvarno jako svidao, pogotovo dizajn tog čudovišta koje se ona pretvara, i ona postaje jednostavno borbena mašina koja je prepuna gneva, besa i mržnje ka tim ljudima koji sve to rade i što su njoj radili. Ono isto što je jako dobro ovde, što jednostavno svi ljudi su ovde sebični. Svi gledaju kako da iskoriste. Ne samo ti ljudi koji su očigledno naneli su tu bol, koji su silovali, koji su učestvovali u svemu tome, a saznajemo kasnije da je jako puno ljudi učestvovalo u tome, nego čak i to mesto da bi ona trebala da se osjeća sigurno. Ne bi previše da otkrivam i da spojlujem, ali ovo je bio jako fin komentar na sistem, na društvo i na taj neki loš feminizam. Ja sam odrastao među punk ekipom, ja sam bio svuda po svakakvim skotovima, upoznao sam jako različite ljude, i tamo je to neko poštovanje i jednakost veoma bitna stavka i nešto što je sve prisutno. Jako puno ljudi su feministi isto, ali ja mislim da u današnje vreme, pogotovo ono što vidimo na socijalnim mrežama, što je verovatno najlošije s bilo koje strane da dolazi i ne predstavlja to na najbolji način, i jako mi se svidelo kako je ovde to isto prokomentarisano i koliko su te žene isto koje bi trebali da budu na njenoj strani u stvari veoma sebične i gledaju kako da je iskoriste za neku svoju poruku, za neku svoju poziciju, i jednostavno nije im teško da odbace jednog čovjeka koji pati, da bi preneli neku veću poruku i znate kako kažu, da umre 100 da bi spasili 1000 ili tako nešto. Što je stvarno bilo veoma interesantno. Art je jako dobar, super predstavlja i taj neki svet i skoro bajkoviti deo, kada pričamo o tom mestu gde žene borave, taj kult jebeni koji se tamo nalazi, ali isto sa te strane vidimo taj veoma onako hororičan deo ovog stripa ovde koji art isto super predstavlja. Meni se stvarno svidelo, jako je kratko, 6-7 brojeva, i ja bi ovo svima preporučio, je stvarno bilo veoma fino čitanje. Također sam pročitao prva 2 broja Dampira, i ovo nam dolazi, u stvari ovo sam odlučio da pročitam zato što jedan od pretplatnika mi je to onako ostavio mi poruku svaki dan pročitaj prva 2 broja, tako da ovo je još jedan Bonelli naslov na ovom mom manga kanalu. Moram reći, pročitao sam oba 2
ovo je prosečno do ispod proseka, što ne znači da je jako loše, ali ne vidim da ovo stvarno ima neke kvalitete koje mogu da ga izdvoje na bilo koji drugi način. Sve je u nekom skoro stilu B produkcije. Posjeća me jako na, zamislite, horor, vampirski film u nekoj istočnoj Evropi sa veoma niskim budžetom. Nešto što ja u stvari jako volim. Ja gledam jako puno niskobudžetnih filmova, pogotovo japanskih, koji su ludi, imaju ludu primesu, nemaju taj novac da se dignu na sledeći nivo, ali im to daje nekakav čar, što ja pomalo vidim ovde, ali nažalost većina dijaloga, većina stvari i većina tema koje ova priča, barem ova prva 2 broja, želi da obradi, meni nisu bili ništa posebno. Imamo taj tipičan, da kažem, trenutak da ratno je stanje, očigledno je ovde stavljen komentar i sve ovo postavljeno na to naš prostor u to ratno doba kada se sve to dešavalo, što je zanimljivo, u stvari, to se ne viđa baš često, ali jednostavno, pogotovo u drugom broju, svaki put kad se fokusiraju na te probleme rata, na surovost rata, na sve te loše stvari koje sukob donosi sa sobom, je nekako bez veze. Nekako nije dobro napisano, nije dobro predstavljeno i jako mi je ko da detetu pokušavam da objasnim zašto je rat loš, što se meni stvarno nije svidalo. Isto što me nerviralo što svi non stop koriste imena, koliko sam puta čuo Kurjak, Ištvan, Dampir, ne zaboravio sam sad kako se zove ova devojka što im se priključi isto što je vampiruša na to nešto. I jednostavno, ko tako priča? Tako niko ne priča. Stvarno sam bio iznenađen koliko puta spominju imena jednih drugih. Isto tako vidimo neke tipične negativce i na početku jedan iz te ekipe, nema nikakav drugu karakteristiku sem da bude loš, zao i da hoće da ubija i na sve reaguje tako što hoće da ubije, što je u neku ruku ja kontan komentar na te svirepe ljude koji su delovali tokom rata, ali nekako mi je bilo više smešno nego realno i tužno, tako da stvarno nisam mogao da se povežem sa tim i čitava primjer se da i on sam, Harlan, kao ne zna na početku šta je i da imate neke supermoći i da je Blade bukvalno šeta danju i da je bukvalno majka mu je bila čovjek, a otac mu je bio vampir, veoma bitan i veliki vampir. Sve je to već viđen 1000 puta, normalno nailaze na još jednu vampirušu koja im se predlužuje i ona ima taj problem da li da se hrani, kako da se hrani, da li da ubija ljude, da ne ubija ljude, da će izdati našeg glavnog junaka ili neće. I jednostavno pomalo je sve vickasto i smešno, a čini mi se da pokušava u nekim trenutkama da bude ozbiljno. Drugom broju mi se svidelo taj trenutak kada on kroz san ulazi u taj svet tog glavnog negativca koji se tu nalazi, zato što me posjetilo malo na Hellraisera, malo na neki Lovecraft momente, taj svet gde je sve napravljeno od ljudskog mesa, da ima kršatih usta koje se stvaraju i to bi volao da vidim. Sviđa mi se u stvari kombinacija vampira i rata, pogotovo to na tim prostorima na kojima se ovo dešava, ali stvarno ne mogu da kažem da je ovo bilo nešto jako dobro, mada ću nastaviti da čitam za ove videe na kraju meseca. Ja mislim, jedino ako ne pročitam broj koji je stvarno krša da sam jako loš, ono ću jednostavno da dropujem, ja mogu da vidim da se ovo neko sviđa. Zato što ima taj šmek te neke B produkcije koju ja često pronalazim veoma simpatičnom, ali sem toga, vidjet ćemo kako će se raširiti ekipa, ali Bonelli očigledno ima neke stavke koje mora da udari. Sad, pošto sam pročitao par naslova, jednostavno svi ti junaci iz Bonellija prolaze, barem na početku, kroz iste probleme, tako mi se čini. Tako da vidjet ćemo kako će ovo sve nastaviti, ali za sad nakon 4-5, ne znam ja šta bih rekao tačno. Scott Young i Korona se vraća ovaj mesec. Young stvarno zna da piše nekad veoma proste i jednostavne naslove koji su i dalje interesantni i zanimljivi. Korona sa svojim artom koji se meni sviđa, sve mu daje nekako kao neki šmek crtanog filma i animacije, ali kao što ćemo vidjeti ovde u ovom naslovu, kada treba da bude pomalo jeziv i napet, on to zna da predstavi isto kako treba i mislim da su njih dvojice stvarno jako dobra kombinacija i da dopunjavaju jedan drugog na pravi način. Ovde pratimo Rose Meadows, ako se ne varam, koja je slikarka, ona u stvari ima blokadu i pokušava nekako da nađe mesto gde da se odvoji od sveta i da jednostavno se zatvori negde i da pokuša da nađe novu inspiraciju i da napravi nova dela koje treba da predstavi na novoj izložbi koja u stvari dolazi veoma brzo i njen menadžer je non stop pritiska da treba nešto da mu da. I ona u stvari odlučuje da iznajmi kuću u kojoj će da živi
jednu poprilično veliku kuću. Jedini problem je što se priča da u toj kući ima duh. Normalno ona u to ne veruje, niko u to ne veruje, zašto bi verovao tako nešto, i ona to shvata onako veoma neozbiljno i šaljivo, i kroz tih prvih par dana u toj kući dok pokušava da prođe kroz tu blokadu, ona u neku ruku kao izaziva tog duha, onako priča sa njim kao možeš barem da mi, ne znam, sipaš malo vina ili tako nešto. I sve to se menja, u stvari jedan dan kad je to dočeka je vino, pored njenog kanvasa, dočeka je muzika i u jednom trenutku je dočeka i poruka napisana na tom platnu. I tu se negde završava prvi broj. Ja sam ovo sve pročitao, ja mislim da ovo isto ima negde 6-7 brojeva, veoma kratko, plus što Young piše veoma onako prost i veoma čitljiv tekst, tako da je kroz ovo jako lako pročitati, i njih dvoje se veoma brzo, posle tog nekog prvog šoka, i s jedne i s druge strane, njih dvoje se upoznavaju veoma fino, i on joj dopušta nekako da ona probije tu svoju blokadu koju ima. Počinje da slika, počinje da uživa u tom procesu, i njih dvoje se u stvari zbližavaju sve više i više i više i više, u stvari zbližavaju se veoma emotivno i seksualno u nekim momentima i proživljavaju jako puno vremena zajedno. Ona u stvari pomera malo te svoje granice i odlučuje da provede tu malo više vremena. U jednom trenutku se sve to pretvara u veoma toksičnu vezu i obsesivnu vezu, i jednostavno taj duh, to čudovište koje se tu nalazi, ne zna kako da je pusti, nekako uživa u toj istoj svakodnevnici koju ima, dok njoj treba neka promena, u jednom trenutku će skroz ne da opuštaju da izađe napolje, i sve to vodi do nekih pomalo sjabanih elemenata i trenutaka, pogotovo za ljude koji nisu ona, koji su, pogotovo taj njen menadžer koji dolazi da je posjetio na trenutku. I sad neću normalno pričam šta se dešava na kraju, ali ovo je stvarno, da mi neko traži nekoliko stripova da mu preporučim da čita i da mu dam nešto, ne teško, ali nešto što ima neku srž da čita. Ja mislim da bi ovo bio strip koji bi ubacio kao nakon da mu očisti paletu. Evo ti nešto da se opustiš. Pročitat ćeš 2-3 broja, ne znam, nečeg tamo drugog. Evo ti ovo, čisto onako, samo da se opustiš, malo da uživaš, jako lep art, zanimljiv taj neki element između ovo dvoje ljudi, ništa posebno. Ali dovoljno kratko i dovoljno dobro da vam pruži nešto nazad. Ne oduzimam previše vremena i ja mislim da je ovo kvalitetno vreme potrošeno sa ovim stripom. Isto tako to čudovište je super dizajnirano, non stop menja svoj oblik, pogotovo glave i kako izgleda, i uvek se šunja iz tih nekih tamnih ćoškova te kuće, i tako skoro ga nikad ne vidite čitavog, sem na samom kraju kada postane ono bukvalno divlja. Ima isto taj neki Lovecraft, pomalo fantazijski element, tako da je ovo stvarno bilo jako fino, i trudit ću se da svaki mesec barem overim nešto od Scotta Younga ili barem nešto od Korone, zato što ova meseca su mi pružili nešto što me samo opustilo. Bilo mi skroz ok. Ništa posebno, ništa loše, samo fina, neka sredina, malo iznad sredine, ja bih rekao. Sljedeći strip je naslov koji mi se verovatno najviše svideo svih naslova koji sam pročitao ovaj mesec, i u pitanju je House of Penance. Ovo ima 6 brojeva i na tekstu je radio Peter J. Tomasi, a za crtež je bio zaslužen Ian Bertram, i ovo je stvarno bilo fantastično. Ne samo što mi se svideo crtež koji je meni fantastičan, nego mi se svideo jednostavno drugačiji pogled na neke stvarne događaje. Ako ne znate ništa o Sari Winchester, to je familija koja je bila zadužena za proizvodnju naoružanja i njihovih poznatih puški, mislim da bi trebali da proverite barem Wikipedia stranicu, stvarno onako brzo i veoma interesantno čitanje. Ja sam sa ovim bio upoznat i pre. Ona je bila onako pomalo zbunjena žena koja je gradila tu veoma čudnu kuću, i sve to je ovde Tomasi fantastično adaptirao u ovaj strip i dao mu neki svoj twist. Ovo jeste prvenstveno naslov o patnji, o samoponižavanju, o strahu, o nekoj izgubljenoj ljubavi i jednostavno osjećajem krivice, ako ništa drugo. Ne samo zbog toga što ste vi bili deo te familije, nego zato što je jednostavno proizvod, to jest oružje koje je izašlo iz familije njenog muža, bilo odgovorno za masovno ubijanje. Jednostavno to oružje je donosilo smrt na svakom ćošku, a i ona je sama izgubila svog muža i svoju ćerku, i sada još uvijek ima tu bol za njima, što je predivno predstavljeno u ovom stripu. I ona, kao i u pravom životu, ovdje isto radi tu nenormalnu, ludu, veoma kompleksnu kuću koja ima vrata koja ne vode nigde, ima hodnike koji ne vode nigde i vode svagde, čudne sobe koje se ruše, ponovo se grade, non stop se vrše ekspanzije, i ona nekako pokušava da beži od tih nekih demona koje njoj ganjaju u njenoj glavi. Očigledno je mentalno nestabilna, ali isto vreme ta kuća služi kao
skoro kao svetlo za komarce, samo što su komarci u ovom slučaju ubice, grešnici, onako ološ, da kažem, neku ruku našeg društva koje je odbačeno i osuđeno od sistema, i oni svi tu dolaze i kucaju tim jebenim čekićima dan i noć i slušaju svoju gazdaricu i šta ona želi da radi. I jednostavno super je vidjeti koliko jedna žena je toliko slomljena, apsolutno uništena, ali i dalje ima čvrste noge, ima plan, ima cilj i vodi se ka tome, i stvarno nijednom trenutku koliko god problema ima ne skreće sa svog pravca, i svi ti ljudi, svi ti muškarci koji se nalaze oko nje uglavnom staju u njenu odbranu i spremni su da nastave sa tim radom, zato što i oni pronalaze nekako u tom samom spavanju i radu, pronalaze nekako, ne znam ja, lečenje od tih nekih užasnih stvari koje su odradili ovde. Upoznajemo još jednog glavnog lika, sporenog glavnog lika, još jednog muškarca kojem sad zaboravljam ime, nažalost, ali i on isto bio zadužen za ubijanje ljudi radi, bez ikakvih osjećaja, radi novca, nameštanje, da su tu radili neki drugi ljudi, teranje ljudi sa svojih poseda i sa svoje zemlje, i njega isto privlači ta kuća, ta neka crkvica, da kažem, zatvor, u stvari kako on to naziva isto. I on se nada da će tu provesti jako malo vremena, da će u stvari samo da prespava pošto dolazi ranjen, ali u stvari on zaglavljuje, i on je možda čovjek koji najbolje shvata Saru ovde, koji zna ko šta ona prolazi i spreman je da ostane uz nju do samog kraja. Ovde nećete vidjeti puno više rasta od tih likova, samo toga što sam vam ja sad da rekao. Ja mislim da tu uopšte ne treba da radi. Ovo je stvarno ako fokusirano, ovo je mala priča o velikoj boli koja je jednostavno preteška za jednu osobu, i crtež ovde to super predstavlja. Ne samo što ima super boje, ima te neke fantazijske lutke mi nekad izgledaju ti ljudi, ali isto tako mi izgleda kao da je izrazbareno drvo. Na to me posjeća kada gledamo ove likove, i plus taj psihološki slom koji vidimo, koji ona proživljava, je ovde direktno predstavljen na stranicama. Nešto što je fizički opipljivo iako nije stvarno. I super je bilo vidjeti te crvene boje, crvene pipke, creva i te demone koje prate ovu našu Saru ovde, koliko su dobro predstavljeni na ovom papiru. Jako dobar strip, meni se jako svideo, mislim da je ovo odlično napisano, da je dobro nacrtano i meni je držalo pažnju od početka do kraja. Stvarno bih želeo da pročitam još nešto što je slično ovome, tako ako znate nešto što je u ovom vibe-u, slobodno mi to preporučite. Ovo je velika preporuka s moje strane. Sledeći strip je bio veoma interesantan i privukao me zbog svoje naslovne stranice. Video sam da je to neki blend horora i jerovanja, što je za mene bilo onako instant može. I ovde je na tekstu, na priči radio John Lees, a za crtež je bio zadužen Alex Cormack. I ovo su autori s kojima ja mislim da nisam upućen, tako da je bilo veoma interesantno istražiti neke nove autore, i moram reći da je ovo bilo opet veoma interesantno. Na početku vidimo našeg glavnog lika Chucka, koji je, da kažem, veliko ime u veoma malom gradu, što znači da je niko i ništa van tog mesta gde živi. I on je taj neki rovač, profesionalni rovač u veoma maloj ligi, ne znači nikom ništa van tog svog malog gradića, i svoje žene koja se isto muči da se upusti u čitavu taj biznis i nekako da prođe preko to. Jednostavno svi gledaju kao seksualni objekat ili tako nešto, i dernjaju se da pokaže sise ili tako nešto dok se bori, i niko je ne shvata ozbiljno. Njih dvoje su gladni, oni hoće slavu, hoće pare, hoće ta velika svetla, veliku pozornicu, veliki ring. Posle jednog velikog opijanja između Chucka i njegovog prijatelja, oni nailaze nekakve veštice ili čudovišta močvare koje im obećavaju, u stvari im govori njihovu budućnost i govori da će oni sve to postići, ali da će to biti zatrpano ubistvom, izdajom, krvlju, i da će u jednom trenutku pogotovo Chuck morati sve to da izgubi. Oba dvojice su veoma sretni zbog toga, u stvari jesu preplašeni, pogotovo Chuck, ali njegova žena ga nekako još više gura da sve to uradi, i veoma brzo to sve počinje se menja. Oni dobijaju nekakve momente koji mogu da im jednostavno dozvole da se popnu na tu sledeću stepenicu koja im treba, ali kao što je bilo rečeno, to dovodi do prvog ubistva u kojem oni učestvuju. I to nije kraj. Ne samo da nije kraj, nego oni se pretvaraju, oba dvoje se pretvaraju veoma sebične osobe koje ni na kraju, posle svog tog uspeha, posle svog tog novca koji su dobili, nisu spremni da odustanu od toga i da siđu sa tog mesta, iako im je to bilo proročanstvo koje im je bilo dano, i jednostavno izdaju sve moguće. Izdaju sve svoje prijatelje, ubijaju ljude oko sebe i donose veoma puno loših odluka. Isto tako, ja mislim na početku svakog
svakog broja imate mali intervju sa nekim od učesnika ove priče ovde, što stvarno daje dubinu, još veću dubinu i veliki pogled na čitavu priču i ja mislim da su likovi veoma dobro napisani i mislim da je čitav tok radnje isto jako dobro ispisan, da vam jednostavno ne stanete na nekim dosadnim momentima i tu provodite previše vremena i čekate da se nastavi. Mislim da ima svoj ritam i da stvarno na koji ide veoma jasno ka svom kraju, što je meni, ja to uvek poštujem kad neki rad poštuje moje vreme i isto inteligenciju. Tako da sam stvarno bio iznenađen. Nisam znao šta da očekujem, nisam ni mislio sam da će biti neka samo luda premijesta, da neću dobiti poprilično ok likove s obzirom da se ipak bavi u hororu i nekim elementima koji nisu realni bukvalno, ali ovo jeste ta priča o tim malim ljudima koji žele veće stvari i šta su spremni da urade da bi dostigli to. Art je jako dobar. Ima tu taman taj balans između nešto polurealnog i da kažem nekog onako tipičnog kartuni stila, mada više vuče ka toj nekoj realnosti. Borbe su predrkane, skoro su kao pejzaž tih nekih najbitnijih elemenata, što se meni jako svidelo. Očigledno je da autori stvarno vole to neko niže ligaško rovanje i od imena koje daju potezima i svojim tim nekim personama koje upoznajemo i odeće koje nose i šminke, stvarno je sve odrađeno onako u fin detalj, ali kada treba da bude horor, kada treba da bude ubistvo, kada treba da bude brutalno, to svakako jeste. Tako da ovo, ne znam da li je za sve, ne znam da volite čitati neke stripove, ali ovo isto ne treba jako puno, isto nekih 6, ja mislim, brojeva, tako da stvarno bi vam proporučio, pogotovo ako volite rovanje, ali ovo je i dalje neka životna drama koja je pomešana sa krša horora i sa tim jako zanimljivim sportom. Preko sledeće par mangi ćemo proći brzo, zato što sam već odradio video na mom kanalu za sve ovo. Pričao sam 5 horror mangi koje sam pročitao u oktobru i samo ću vam na veoma kratko skrenuti pažnju na 2 naslova tih 5, mada mislim da su svi poprilično ok, s obzirom koliko traju, stvarno su kratki, ali ja bi izdvojio A Fraction, koji dolazi od Shintaro Kagoa, jednog od mojih omiljenih autora isto, stvarno pomalo drugačiji take na horror žanr, veoma zanimljiv osvrt na neke perspektive i pričanje priče, i ako ima tih veoma užasnih horror elemenata, ja mislim da je ovo bilo veoma fino eksperimentisanje sa njegove strane i bilo je jako dobro pročitati nešto što nije samo tipičan horror, što ipak ima neku drugčiju dimenziju iza svega toga. Isto tako, ako ste više malo fan veoma gore drivenog horora i možda više shonenskog crteža, ja bih vam proporučio Shibane Hime, i to je onako veoma brutalno, jako puno krvi, komadanja tela, vampiri se tu nalaze isto, ima i duš nekih tinejdžera ili malo mlađih tinejdžera koji prolaze kroz neke užasne stvari od strane tih vampira isto, ima jako puno nekih seksualnih momenata takođe, ali meni je bio veoma zanimljiv rad koji jednostavno svojim crtežom super što to predstavlja, borbe su jako dobre, dizajn likova su dobri i čitao ta brutalnost i neka pozadina priča su bili sasvim solidni, tako da ako ništa drugo bacite pogled na te video, možda nađete nešto što će vam se svidjeti. Još jedna manga koja je bila pročitana ovaj mesec je bila iznenađujuće dobra, a to je Ajin Demi-Human, to smo pročitali za naš manga klub na Discordu i ovo je čista zabava, ovo je bilo tako dobro, tako mi je dobro selo nešto što je totalno zanimljivo, zabavno i zna da ide, i uopšte ne pokušava da vam pruži nešto dublje, jednostavno zna gde su mu jačine, gde su mu plusevi i fokusira se na to i stvarno je bilo dobro čitati ovako nešto. Jedan od stvarno meni boljih glavnih negativaca zato što je veoma kreativan. Mislim, ovde pratimo ljude koji mogu da umru i da ožive, koji ne mogu da umru stvari. Kad umru, ožive ponovo, Demi-Humans. Za sad ih ima jako malo u svetu, poznatih u Japanu ima samo 3, mada vidimo da ih ima još i jednostavno postoji šansa da se to i vi, zato što ne znate da li ste taj čovjek dok ne umrete, bukvalno dok ne vidite da li možete da živite. I dok imamo našeg glavnog lika koji se zove Kei i on je isto onako veoma hladan, proračunata, veoma pametan dečko, ali ja mislim da je ovde stvarno fokus pružen na tog našeg negativca Asato, a koji je onako malo stariji čovjek, koji ima iskustva, ima veoma zanimljiv pogled na život, isto pogotovo se to vidi na kraju, ali od svog detinjstva bio veoma brutalan. I pre nego što je znao da ne može da umre, on je živao na ivici i ovde onako sebi, jednostavno on se igra sa ovim ljudima ovde. Ovo su neki od najkreativnijih, najboljih borbi koje sam ja pročitao u poslednje vreme, zato što iskorištavaju ne samo tu besmrtnost i komadanja svojih tela i ubijanja samog sebe da bi se izvukli iz nekih situacija, nego što ti ljudi imaju te ađine, te neke veoma čudne crne monstrume koje samo oni mogu da vide. Varno u nekim trenucima
trenucima ne znate šta da očekujete. Svaka borba je bila praznik za oči, praznik za novi pristup borbi i nikad niste znali šta vas čeka. Od samog početka, u jednom trenutku on koristi avion da se samo ubije, da se spuči u jednu zgradu. Jednostavno je toliko dobro, ali onda kad dođe sam konflikt, kad treba da koristi oružje, on je kao Terminator i John Wick, tako nešto. Čovjek je veoma agilan, veoma kreativan sa ubijanjem i bilo je zadovoljstvo vidjeti šta ovaj čovjek radi. Pri kraju u stvari vidite tu specijalnu jedinicu koja je baš napravljena se bori protiv takvih ljudi i onda isto vidite koliko su ti obični smrtnici, obični ljudi u stvari veoma spremni, kad su dobro istrenirani i mogu da se bore protiv ovakvih neprijatelja, ali ovo je bilo stvarno jako dobro. Art ide gore i dole. U nekim trenucima je stvarno jako dobar, jako se dobro igra sa perspektivom, zna kameru da postoji na veoma interesantna mesta, nekad je čak iz prvog lica kad ima nekog pucanja, ali isto tako nekad veoma nakopan, nekada ljudi samo pričaju, ima nekih čudnih dizajnova i nije veoma detaljan. Sve to igra ulogu s obzirom da su i dvojica ljudi radili na ovom radu i da je posle prvog boja crtač ostao sam i bio zadužen za priču koju u stvari nije ni znao kako treba se nastavi, zato što se njih dvojica nikad nisu ni sreli, ni upoznali pre toga, nego što su počeli rade na ovom radu. Tako da je morao da preuzme to kormilo i da smisli svoju priču i da dotera do kraja i ja mislim da je uspeo stvarno, nakon sa dobrim kvalitetom, meni je ovo stvarno bilo jako dobro. Uživao sam u svakom trenutku ove mage i ako ima tih nekih elemenata šta znači biti besmrtan, šta bi mi radili u tom trenutku, eksperimentisanje na takvim ljudima, da li smo i mi kao ljudi uopšte, da li bi imali dobar pristup svemu tome, ali ne kopa previše u to. Jednostavno, ovaj rad ni ne želi da vam da neke duboke ideje, ne znam šta, zna da su mu kvaliteti i njih se drži i ovo je stvarno bilo veoma, veoma zabavno. I za kraj sam pročitao ovu Color biblioteku Dylan Doga prvi broj. Rekao, ajde da pročitam nešto između, dok čitam ove glavne brojeve koje sam krenuo da čitam iz početka i moram reći da je ovo bilo, ne znam baš, nije baš bilo nešto baš dobro. Ne bi ovo baš preporučivao ljudima da čitaju, ne bi ovo kupio i za svaki od ovih naslova koje ćemo ovdje pričati veoma bi brzo zaboravio na njih. Prvi, Dylan u Zemlji čuda je meni bio apsolutno nikakav. Kao prvo, ja mislim da je Dylan za mene barem, i ja nisam pročitao puno epizoda, ipak puno bolje crno-beli, mislim da puno bolje predstavlja tu njegovu atmosferu i vibe koji protiče ga s te priče i jednostavno ovdje mi se ni crtež, ani boja nisu svideli i stvarno su me onako izvukli iz čitave priče i iako ima neku tu zanimljivu primesu i smrt deteta i svega toga što se dešava, sama priča, mislim ovo su kratke priče, traju otprilike 30 strana, tako da ni ne možete baš previše da širite sve to, ali jednostavno čitao sam ovo i rekao, brate, nadam se da nisu sve ostale priče ovakve. U neku ruku moram da priznam da mi se druga priča malo više svidela, zaglavljena u vremenu, ja mislim se tako zove, samim tim što je ipak pomalo onako sprdnja, ne shvata sebe ozbiljno i ima taj komentar na kraju u stvari gde ne samo da u neku ruku odaje počast nekim njegovim bivšim avanturima, možda i protivnicima, nego čitavom tom periodu 80-ih ili možda čak i 90-ih, kada smo i mi gledali te filmove, kada smo mi odrastali u neku muziku i taj neki vibe koji se danas možda izgubio i to je onako bilo zanimljivo za vidjeti, pogotovo taj zadnji okršaj gde se njih dvojica onako, skoro je da probiju četvrti zid, tako mi se čini i pričaju o nekim boljim vremenima ili lošim vremenima, kako god hoćete da uzmete, ali ovdje mi se možda i u nekim trenucima pogotovo najviše svidjeli boje koje su izabrali autori za ovaj broj i nekako sam crtački najlakše prošao kroz ovo. Nije ništa posebno, ali simpatična priča. Onda imamo Kraljevac snova. Ne, uopšte mi nije jasno. Zašto bi neko pisao ovo? Mislim, ja kontam da su ovo kratke priče, da nam treba ništa bude ozbiljne i ja zbog toga ih scenim, ali jebemo mater, neke ideje jednostavno zašto bih stavili. Čak ni ne zvuči tako loše i ja znam da ide sa tim kao da kako rastemo, gubimo taj neki dodir sa našom tim odrastanjem kad smo bili deca, gubimo tu neku magiju koju smo imali i koliko bi možda trebali da zadržimo sve to. Ja mislim da je to stvarno jako bitno, pogotovo nama možda koji čitamo stripove, igramo igre i sve to i u današnje vreme da neki ljudi se previše sterilni i nekako žele da odbace te svoje neke delove sebe kad su bili mlađi, što ja apsolutno ne želim nikako i sve je to super, ali ne znam, jednostavno dok sam čitao ovo rekao da brate, okej, mislim šta hoćete više od mene, stvarno ovi 3 stranice su mogle biti potrošene živu, tako da nisam baš nešto živo u toj priči. I onda zadnje, ove bezbojni ljudi, da me nije posjetilo na jedan određen deo mog djetinjstva, ovo bi meni bila veoma zaboravna priča. Do samog kraja sam prolazio kroz nju i rekao ok, ali
Ja imam jedno sećanje, ja ne znam da li je to istina, ne znam da li to moj mozak je nešto pomešao, da li to bio neki san pa sam ja pomislio da je to istina, ali ja sam ubeđen da kada sam bio veoma mali, da sam mislio da su ljudi pre bili crno-beli, da su odela bila crno-bela, da je zidovi da su bili crno-beli, jednostavno nisu imali boju za ništa, za karton, za bilo šta drugo, za knjige. Sad, ja se ne sećam da sam u detinjstvu ikad to ponovio sem tog jednog momenta. Tako da ja stvarno ne znam da li je to istina, ali s obzirom da kao i priče saznamo da su ovo ljudi koji su izašli iz Nosferatu, bukvalno filma, i sa platna su prešli ovaj naš svet da ima boje i sve to i oni ne mogu da pričaju zato što su bili nemi filmovi isto. Mene je to podsjetilo na to i zato tu sam se onako baš lepo nasmeo, posjetio sam se tog malog detalja i to mi je sve bilo simpatično, ali da nema toga, ova priča bi za mene bila isto potpuno bespotrebna, tako da moram reći, ja ću nastaviti čitam ovaj kolor, kako se zovu, biblioteku i dalje, ali ovaj prvi boj je bio, ko da nije ni bio za mene. Ko da nije ni postoje, tako da jednostavno mogu bez bilo koje ove priče. Ne postoji šansa da me neko dođe, na primjer za sledeće godine da prođem kroz 30-40 Dilana i da neko da dođe i da mi pita, da pročitam ovo, moj jedini odgovor bio ne. Bilo šta da ovo pročitaju Dilana, čak nešto što ni ja ne znam kako je ili što niko ne zna kako je, nešto je potpuno novo, zato što znam da ovo jednostavno nema ništa da ponudi, ništa posebno stvarno. I to je to, dosta se pročitalo ovaj mesec, moram priznati, i kao što sam rekao, većina ovih naslova je bila poprilično dobra. Ako ste čitali nešto od ovoga, ali ako se interesuje, ako vam deluje nešto zanimljivo, štite dole komentare, upalite subscribe i sve to i vidimo se u sledećem videu.